Mas as dragalhadas. Možeš da zagrizeš jaje, slobodno se. Zubima, zubima. Matija! Ne, ti posle, tebi su sad prljave ruke kad opereš u... Muce! Zivas! Klapaj. Zivas! Gricni jaj. Šta imaš u ruci? Jaje. I, jel se jede to jaje? Ne. Nego šta se radi sa jajetom? Jel se igra sa jajetom? Radiš. Kaži blablabla. Blablabla. A kako kuca jede jaje? Da vidim. Ajde, budi kuca. Budi kuca da jedeš jaje. Kako bi kuca jede jaje? Tuas. Tuas. Sam se uzor što je rekao. Tata, tato ti, tati to ti dao. To je ljuska od jajeta. To je da uče jajeta. To je ptice jede. Nema da ptice jede. Tako je, ptica jede to. To je puno kalcijuma i to papagaji vole da grickaju. A si to video kod bake da ptica jede? Da. Duan, pode parar? Já tedi. Já tedi. Bravo. Hoćeš malo više? Ja ne tedi. Dođi malo viršlice. Nemoj da ti ispadne to. Stavi u tanjir ako nećeš da jedeš. A duan, pode parat. Da pode parat. Pod... To jaje. Bela jaje. Belo je. Dalje. Ko? Reci lepo. Koga tražiš? Hoćeš da vidiš Danijela? Da. Ja ne ti jedi jaje. To je mokre. Bam! Ajde, daj mo. Jel gledaš šta ima iza tebe? Aj sad gricni jaje. Dođi. Ej. Daniele. Daj mi. Daj mi to. Daj mi to. Nema. Šta je tvoje? Magija.
Šta nije? Nije, to mi je jaje. Ja znam da nije. Dakle. Evo ti ovo belo. Čekaj, nemoj tako da ga gnjaviš. Ja idem. Gde ćeš, majke? Evo ti viršica, pa idi. Dođi.